Pitajte Miroljuba kako može da priča, kako ja treba da ugovorim brak i da imam odnos sa nekom nasumičnom. To nije prava ljubav. Ja moram nekoga da volim i da mi se sviđa i ona mene da voli. Kako ne shvata da moram da se oženim sa nekom sa kojom je volim i to je pravi odnos i prava ljubav i posle možemo da podižemo dete. Dragi prijatelju, ti očigledno nisi slušao to što ja pričam, nego si slušao neke stručnjake koji su ti prepričavali šta sam ja pričao. I ti stručnjaci su ti verovatno rekli da sam ja rekao da ti trebaš da zatvoriš oči i da zapušiš uši i da dođeš na određeno mesto koje ti neko odredi i tamo ćeš da vidiš, tamo ćeš da se susretneš sa tom devojkom koju ćeš da oženiš. Nju nećeš moći ni da vidiš, ni da čuješ, ni da opipaš. I onda ćeš sa njom da odeš pred matičara i da se oženiš, da kažeš da, iako je nikad nisi video, ni čuo, ni dodirnuo. To su ti stručnjaci rekli. I onda kad se oženiš sa njom, moćeš da je dodirneš, ali nećeš moći da je vidiš još mesec dana. I posle mesec dana mogu da ti otpuše uši i da ti skinu povez sa očiju. Ali to ja nisam rekao, prijatelj. Znači, to ja nisam rekao, to su rekli ovi tvoji savjetodavci, ovi stručnjaci, koji prepričavaju šta sam ja rekao. Ovi iz Blica, oni prepričavaju, kad ja nešto kažem, oni prepričavaju, je li tako, oni su prepričavači. To je da posebna naučna disciplina, oni su završili fakultet za prepričavanje, to su prepričivači. Tu ima i profesora i doktora i akademika i nobelovaca, znači stručnjaci, akreditovani. Znači, ja sam rekao da tebi devojka dođe tako što ti neko preporuči devojku i ti moraš da budeš ozbiljan da bi tebe neko toj devojci preporučio. I onda se organizuje sastanak gde se vi vidite, gde se vi upoznate. U početku su tu prisutni i drugi i ako se ti svidiš tu kad među prisutnima pričate, onda postoji mogućnost u sledećem koraku da se nađete u nekom restoranu na javnom mestu gde ima ljudi, sednete za sto, nasamo, tu su drugi gosti u restoranu i možete da pričate. I možeš da vidiš da ti se sviđa, ali da ti se ne sviđa. Ne možeš ti nju da vodiš kući, da joj pokažeš nameštaj i da ti utvrdiš da li se ona tebi sviđa u krevetu, pa onda ćeš ti nju da ženiš. To ne može. Znači, nemaš ti šta nju da isprobavaš u svojoj spavaćoj sobi, možeš s njom da sedneš u restoranu i da, posle naravno nekoliko susreta pre toga, i da vidiš da li ona tebi odgovara ili ti ne odgovara, da li se sviđa, da li se ne sviđa. Znači, nema povezi na očiju, nema zapušavanja ušiju, to što su ti ovi rekli, razumeš da sam ja rekao, ja to nisam rekao. Znači, ako ti se sviđa, sviđa, ako se ne sviđa, ne sviđa. To može ona da bude iz dobre familije, zdrava, vredna, sve, vrh, ali ne sviđa ti se, nikakav problem nije, ima druga, ima treća, ima peta, razumeš, to tako funkcioniše, prijatelj. Znači, nema nikakvo ovezivanje očiju, nikakvi rituali, sve je transparentno, demokratski transparentno.